nego da smo napravili ili počinili greh. Sveća, ako odbijete kumsta, to sve naravno laži, to sve naravno, znači Biblija za učenje i zato i treba da se čita, ima ne, bit ćeš uglavnom i tužen i tako neke stvari, to su malo ono bajpske priče, ja sad ali vraćam me na bivšu devojku i tako dalje i uvijek razmišljam. E sad možemo i naravno da krenemo, braću i sestre, znači o čemu se radi sad i zašto, kako meni palo uopšte ova ideja ili kako već ovo sad je naravno, kao što sam rekao samo u početku, ovo nije bajka ili da sam izmislio nešto što ili tako nešto i da li uopšte je moguće da vas prati, a nesreća ako odbijete kumsta, to je sve naravno laži, to su bajkske priče i tako dalje, nego vi skrnavite sebe, uništite odnose sa vašim Bogom, ne znam kako se to bi da je oblasim, ako me razumete, znači, jer vi prema svome ocu, prema našem Bogu, vi ste odbili kumstu koju će da vi da vežete neki ljudi koji će da budu u braku i tako dalje. I sad, to je više nije poklestvo, to je već neki greh, nemoj me držati za reč, nisam teo namerno da se raspitam, nisam želeo da se raspitam mnogo, nego eto malo čisto onako sam se raspitao da ne bi nešto pogrešio ili tako nešto. Uglavnom, drugari moji, to nije neka magija, nekakve što ćete pratiti do kraja svoga života, ne, nego već je sagrešio si se, tako reći to sa Bogom. Više bi rekao da smo sagrešili nego da smo napravili ili počinili greh. E sad, naravno, glupo je znači, da se odi kao prvo, znači, kumsto, znači da li je vam brat ili da li je vam drugar ili tako nešto. U pravoslavci su, znači, kao što sam čuo, moraš da bi pozvao nekoga kuma ili da ti bude neko kum, mora prosto, prvo da, i najvažnije da bude kršten i tako nešto u pravoslavci ili pravoslavni hrišćani i tako dalje. E sad, meni je bukvalno palo ideja, znači da snim moj video, da podelim sa vama i eto malo i da pomognem i vama, i pošto sam ja više razmišljao i želeo sam eto da podelim ovo sa vama, zato što sam ja odbio svoga brata Davida, znači kumstvo, sad ne sećam se baš najbolje sećanja, se izgubila i pogubila se radi 3 mjeseca gdje sam bio, da ne pričamo sad o tome, uglavnom odbio sam, poslije moj mlađi brat Daniel je prihvatio da bude kum i e sad, na to sam baš sagrešio, da ne kažemo, počinili smo greh. Ja sam tu sagrešio i nisam trebao prosto, jer nisam iskreno bio spreman ja za takve neke stvari, ali da li uopšte treba da se odbije kada nisi spreman ili kako već, ne, znači, to je sasvim drugo, to je već sa poštovanjem i sa željom da budeš, jel te kum, znači kum su se ne odbije nikako, znači nikako se ne odbije jer vi vežete neki ljudi, vi dajete tom detetu ime kad će se poroditi ili ako je rođen ili tako nešto i to bi već sam ja napravio grešku što sam odbio kumstvo i sam na neku ruku kada sam već, znači ja vam nude link da vidite video kako sam poveruo da Bog je tu i da je Bog zapravo stvaran i da je me Bog zapravo i kaznio i shvatio sam da Bog postoji tako što sam želeo seksualno odnose da imam sa devojkom i tako dalje, pričali smo o tome, znači drugari moji, znači pričali smo o tome, pogledajte taj video da biste razumeli i da biste ušli u ovu priču. E sad drugari moji, ja sam inače mnogo razmišljam jer ide neće bude malo mi je, vraćam me na bivšu devojku i tako dalje i uvijek razmišljam i uvijek će da razmišljam i bolje sad da razmišljam nego na kraju kad umrem, kad mi bude kraj i tako dalje, želim prosto da zarešim tu misiju, da razrešim radi čega prosto smo raskinuli ja i ona, znači pričao sam da me Bog kazni i da me Bog ju oduzao tu devojku i tako dalje. E sad, može i da se spoji, znači može i da bude i Bog ona da me, da je radi tog kumsta da sam odbio i da nekada neću ja da se oženim, da i takve neke stvari da neću imati nikad ni decu i tako dalje. Uglavnom, to su neke priče koje sam čuo od neke druge ljudi koje sam malo poslušao i gledao da vidim, da budem malo premisan u ovaj video, da ne budem
totalno neka druga tema priča i tako dalje, jer je to poklestvo, jer ako odbiješ kumstvo, znači nećeš da se preniš, nećeš da imaš sreće, nećeš da imaš neke stvari i bit ćeš uglavnom i tužen i tako neke stvari, to su malo ono bajpske priče, sad ali to je istina. To vidite po vama, pišite vaše mišljenje i na kraju ovoga videa dajte vaše mišljenje šta mislite o svemu ovom što sam ja pričao, da li biste vi odbili kumstvo, da li biste želili da budete kumi ili tako nešto. E sad ovaj sigurno će gledati neku malo mlađu sa 15 ili sa 17 godina, vi nećete razumjeti, drugari moji, ako ste već mlađi i tako dalje, vi nećete razumjeti, ali ćete razumjeti jedno kad porastete, kad imate ili kad budete punoljetni ili kad imate 21 godinu ili tako nešto. Sad, braći i sestre, uglavnom priča jeste suštine priče, znači da ako smo već u veri i ako nas već i Bog je tu oko nas, jer i onaj ko živi sa Bogom i onaj ko ne živi sa Bogom, znači Boga, znači zabavno uvod za ovog koji ga ne pozove, koji se ne moli za njega i tako dalje, za njega već i kazne i pušta ga, znači da ga oduzimuju demoni i tako dalje, i uglavnom sad najveća je pažnja oko nas i nas vernike, nas ne znam šta već, uglavnom nas vernike, nas Bog posmatra i pazi šta, gleda šta radimo, šta smo sagrešili, koji smo grehe učinili i tako dalje, i šta ne bismo trebali da uradimo, šta bismo trebali da uradimo i šta ne. E sad, što ću da kažem sa time, znači želim samo da budemo svi mi, znači koji smo vernici, da li smo hrišćani, da li smo pravoslavci, da li smo Jehovini svjedoci, da li smo muslimani i takve neke vere, treba više da se afirmisimo, znači da budemo onako spremni i da ne pravimo ili da ne sagrešimo našem trocu, da ne bismo sagrešili s našem Bogu i tako dalje, i da budemo što više afirmisani i da nas neke teme zanimaju i neke teme da nas ne zanimaju. Tako da ne bi došlo poslije kajanje što smo učinili to ili tako nešto. Moji savjet, drugari moji, kao što je sad i ko mene, znači ja ću što više i treba da se uči, i što je naravno, znači Biblija za učenje i zato i treba da se čita. Ima neko ko ima aplikaciju na Bibliji, što je jako je to pogrešno, jer ajde mislim možeš da slušaš, ali drugačije kada i čitaš i kada želiš da naučiš neke stvari, možeš da naučiš preko Biblije dosta ti neke stvara i seksualni odnos i 10 zapovesti i te neke stvari što ima u same knjige Biblije i tako dalje. Uglavnom to su neke stvari za hrišćane, za pravoslavce, za sve nas vernike, i jako je bitno da se afirmisamo, jer naš Bog je tu i gleda nas, i jedna greška, a odmah ideš u čošak, znači na zidu, znači znate kako nas kazne u školama, znači bukvalno tako nas kazne u školu, znači idi na čošak i sedi jednog celi cas ili 20 minuta, znači znate kada vas neko kazni, ideš na čošak, znači tako sam ja. Igo nisam shvatio, igo nisam se pomolio da mi je oprostio što sam učinio, i zato se uvijek ne molite, uvijek kada se molimo moramo da budemo svesni i uvijek da kažemo da nam oče naš, da nam oprostiš i svesnoj grehu i nesvesnoj grehu, oče naš i tako dalje. Nebitno da li smo uopšte napravili svesna greh ili nesvesna. E sad je nesvesna greh kada učinimo nešto slučajno ili ono desi se pa si zeznu si stvar, a namrano i greh kada želiš to, kada te strast natrena te neke grehove ili seksualne odnose da imaš pre braka i tako dalje. I eto, neću više da razdužim ovaj video i želim svima do vas da pozorim i sebe i svi nas vjernike, znači da obratimo pažnju, jer je Otac je tu i može da nas otera na čošak, barem za ne znam, ne bi da lupa 2-3 godine, ili da god ne shvatimo ili god se ne pomolimo i da nam oprosti. Vi naravno, drugari moji, šerite vašim prijateljima i lajkajte, subscribe-ajte, i ko želi, ko ne želi, može da dobije pozdrav, ko će da donira na Hvala na srce, to je vam negdje ispod komentarima, to mi je puno značilo da malo pogurati finansijskim. Tako da napišite šta ste naučili lekciju ovog klipa i koja je poenta ovog klipa, pišite vaše mišljenje, šta mislite na ovome i tako dalje, i vidimo se na sljedećem videu, a sljedeći video će zapravo bude spot muzički ili pesma će izađe nova, tako da zapratite YouTube, da ne propustite, šerujte obavezno vašim drugarima, i to je to, pazite se kako na večera, brću, sestre, čao!